bodova za Alena u drugoj seriji. Izvoli Ada. Ako se ne varam, identičan broj bodova Alen ima u obe serije. Ništa, idemo dalje. Htjela sam samo reći, na pola smo puta nekako, pa da još jednim aplauzom pozdravimo sve naše ove hrabre skakače. Zaista, ako mislite da je to jednostavno i lako za odraditi, čekamo vas do godine da se prijavite. Idemo dalje. Sljedeći je Majdankić Amar. Amare, kada budeš spreman, podigni ruku. Spreman.